Ćao svima, ja sam Eleonora i danas za vas imam nov video. Nešto što vi obožavate, to su paranormalne iskustva. Već znate, šaljite mail vaše paranormalne iskustvo na paranormalneiskustva101@gmail.com i možda vaša priča dospe u nekom od mojih narednih paranormalnih ispovesti. Znači, kao što znate, vi mi šaljete vaše priče i ja ih čitam ovde i da... To je to. Sada čitamo vaše priče. Lako, da počnemo. Ja sam iskreno neko ko doživjela mnogo toga, verovali ili ne. To se redovno dešava i moje tetke, pa tako i meni. Jedine smo u familiji kojima može da se desi bilo šta što je vezano za paranormalno iskustvo. I svaki put kada se vidimo, imamo toliko toga jedno drugi da saopštimo šta nam se dešava. Ja sam neko ko iskreno veruje dosta stvari, počnem od horoskopa, magije, ali naravno ono što mi je malo više logično i ne volim preterivanje u tome. Sve u svemu, jednom sam se vraćala iz grada i bilo je tačno 12 kada sam stigla kod raskrsnice. I naravno nisam plašljiva osoba, ali u tom trenutku čula sam nešto i na 10-20 metara od sebe sam videla žensku osobu sa dugom crnom kosom, belim tenom, bosa i u beloj haljini, kako stoji, gleda pravo ili kroz mene, nisam sigurna, ali nije se micala. Ja sam se od silnog šoka pomerila 3 puta unazad i potrgljala oči, a srce mi je jako lupalo. Noge su mi se oduzele i prebledala sam nakon toga, to je nestalo. Uletela sam unutra sva bleda, proskočila sam kapiju bukvalno i tu je sedela mamina i moja zajednička prijateljica i komšija. I komšinica. Nisam im ni zdravo rekla, samo sam sela prebledala dok su me pitali šta je bilo. Ja nisam mogla od silnog šoka sebi da dođem i počela sam da plačem. Nakon toga mama me je brzo dala vodu i prijateljica mi je umirila i nakon toga su mi ispitivale dok sam ja polako dolazila sebi i na kraju se sjećam da me je pitala prijateljica da li sam krštena. I rekla sam da nisam, nakon toga moja mama i ona su samo pogledale i ispalo je kao da nešto znaju. Ja sam pitala o čemu se ovde radi, moja mama se samo okrenula šokirana i otišla do kuhinje, a naša prijateljica je rekla, ma nije to ništa. Ja i dan danas ne znam što se desilo i kako, ali ostaje misterija. Inače da napomenem, mene je u tom periodu dosta proganjala pokojna sestra bliznakinja koja je umrla na samom rođenju, ali mi se u stojima ukazivala i kao beba i kao dete i kao životinja ili moja jednojajčana dvojnica. A samim tim ja sam videla opis te siluete duha, šta god to bilo je podsjećalo na mene. U nekom korist danju dok sam pričala ovo je, žela sam se bukvalno i doživljavala isti osjećaj. Srce kad mi nije puklo. Sve o svemu, ovo nije iskustvo, s obzirom da sam napomenula da im se često nešto dešava, podelit ću još toliko toga. Ostani tako dobra i pozitivna i samo nastavi. Volimo te. Volim i ja tebe, hvala puno na ovoj priči. Jako zanimljivo i... Definitivno jako sumnjivo ponašanje tvoje majke, mamine prijateljice, treba da ispitaš šta se tu dešava. Ćao Eleonora, pratim te već dugo, možda od petka, ali to nije ni bitno. Imala sam par paranormalnih iskustva, ali nijedno kao ove koje ću ti ispričati. Živim blizu dva groblja, odmah na početku moje ulice. Par mojih prijatelja je došlo kod mene da prespavam. Koristit ću imena, ali ne njihova prava zbog privatnosti. Jovana, Katarina, Ana i ja smo odlučile, pošto ja živim blizu groblja, da odemo da blejimo tamo. Ana i ja smo odmah protivile tome, ali smo odlučile da ipak odemo. Iako nije bilo tako kasno, oko 7 uveče, bilo je veoma mračno i jezivo. Volim paranormalne stvari, ali ne i da idem noću na grob. Bilo je jezivo, Katarina je govorila da zađemo dublje u groblje, a Ana nam je govorila da je bolje da ostanemo blizu izlaza ako se nešto desi. Jovana je bila ubeđena da se ništa neće desiti, tako da smo sve 4 otišle daleko, daleko od ulaza. Sjele smo na jednu klupu ispod jednog starog drveta i počela da pričamo strašne priče. Uglavnom se ne bojim takvih priča, ali svaka priča mu je davala veliku jezu. Bio je red na mene da pričam nešto strašno, ali nisam imala ideju šta, pa sam im rekla da sačekaju da moram da smislim ili da se setim nečega. Nakon par minuta tišine čuo se neko pevanje, jako tiho i jezivo. Ana je počela da plače kako se uplašila, ali Jovana i Katarina su bile ubeđene da je sve okej. Ne znam zašto sam im poverovala. U to posle toga su se čuli kraci, lupanje, znaš onaj zvuk kada neko stane na metal. Ana nije mogla da se smiri, pa smo polako krenule da pokupimo svoje stvari i krenemo polako do moje kuće.
Tada je bilo oko 11 ili 12 uveče. Čim smo ustale da pokupimo svoje stvari i krenemo, čuo se jak vrisak. Mislim da je to najglasniji vrisak koji sam ja ikada u životu čula. Počeli smo da trčimo najbrže što smo mogli, nismo se okretale. Kada smo kročile van groblja, sam se onesvestila. Nikada se do sad nisam onesvestila, ne znam šta se tu tačno desilo. Rekle su joj da su pokušale da me probude, ali nisu uspjele i nisu znale šta je sad. Odmah su nazvale moju mamu i rekle mi da nazovem u bolnicu, da će ona doći najbrže što može. Dok sam ja bila u sobi za ispitivanje, Katarina, Ana i Jovana su joj sve ispričale. Ana nije mogla da diše prvi 10 minuta. Probudila sam se i oko mene bilo 5 doktora. Doktora gledali moje papire, jako čudno. Uglavnom rekli su mi da sam ja pala u nesvest i da sam toliko jako udarila glavom u beton da sam dobila malo jači potres mozga i da posle toga mogu normalno da funkcioniše. Posle toga smo se dogovorile da više nikad ne odemo na to groblje. Tačno tako nikada nismo otišle tamo ponovo. Ima dosta nadzornih kamera na tom groblju radi ljudi koji tu dolaze da uništavaju grobove. Policija je proverila sve nadzorne kamere i nigde nije bilo nikoga sem nas. Posle te vesti sam se sledila, a verujem i njih tri moglo se vidjeti na njihovim licima. Pa ovo je bilo moje paranormalno iskustvo, ovo je 100%, ali naravno to uvek ima ljudi koji ne veruju, složim se da je meni ovo neko ispričao, ne bih mu verovala. Volim te, Eleonora, samo tako nastavi tome što radiš, volio bi da ostanem anonimna. Hvala ti puno i jako zanimljiva priča, iskreno. Ja nisam osoba koja je baš zablejila na groblju, tako da se slažem sa tobom da verovatno ne bih pristala. Odakle da počnem? Malo će biti duža priča jer i danas se događa to što ćeš pročitati u nastavku. Ova priča će srušiti sve one priče da prizivanje duhova nije stvarno. Pre 8 godina ostala sam bez oca. Umro je u Rusiji na poslu i sve to prošlo i sahrana i sve ostalo u islamskoj tradiciji, možda i u drugim verama, postoji to da mrtvima ostavlja na prozor sobe gde je najviše ljudske prisustva, jer duhove najčešće možemo osjetiti u prostoriji gde se najviše vremena provodi. Hrana, najčešće brašno i čaša vode. Naime, duh noću dolazi i jede to brašno i pije vodu. Tako smo ja i moja majka uradili. Kada se ujutru probudim, vidim otiske prstiju i svakim danom sve manje i manje vode. To sam primetio tako što sam markerom obeleživao nivo vode u čaši. To mi je bilo manje jezivo, pošto sam imao samo 14 godina i sa ocem nisam provodio toliko vremena koliko sam želeo i nisam mu uspeo reći sve što sam želeo, sam bio klinac. Na netu sam našao video o prizivanju duhova i želeo sam da iskoristim to da mu kažem sve što nisam rekao. To sam i uradio, ali sam i veoma zabrljao. Vi kad prizivate duhove, ako to radite pravilno, 100% ćete i uspjeti, ali postoji 10% šanse da ćete prizvati onoga koga tražite. Kada to radite, otvorite portal između dva sveta i kada je on otvoren, postoji mogućnost da dođe zloduh. Duh koji se pretvara da je ta osoba koju tražite i zaposeda vašu kuću, dom, u najgorem slučaju i vas. Ja sam prizvao zloduha. Prvi susret sa duhom nakon toga imao sam 24.7.2012. znači jednu godinu nakon očeve smrti. Taj dan sam bio i u školi i vratio se kući gdje me majka nazvala i rekla da će malo kasniti kući jer je morao ostati duže na poslu i završiti nešto. Ja sam normalno kao i svaki dan kada se vratim kući iz škola, perem ruke, podgrejem ručak, jedem i posle toga igram igrice ili sam napolju. Taj dan je padala kiša i nije mi dalo da izlazim napolje, inače volim da se igram po kiši. Ne znam zašto, bilo je predveče, sedala sam u svojoj sobi s muziku, u jednom trenutku osjetio sam neku jezivu hladnoću. Kao da je vetar zadubao, prozor je bio zatvoren. Nakon toga, kroz 20 minuta, vrata moje sobe su bila otvorena kroz hodnik, je prošla mračna silueta. I ja sam video, ali sam mislio da je to plod moje mašte. Drugi slučaj je 4.2.2013. Do tada između ta dva perioda sam primećivao kako stvari budu na mestu, kasnije na drugom i tako dalje. Ja i majka smo bili kući i bila je subota. Sedali smo, gledali neki film, bilo je 10 uveče. Čujemo kucanje na vrata, izađemo, nema nikoga. Vratimo se kroz 5 minuta, opet kucanje, ali malo jače od prethodnog, izađemo, opet nikoga. E, treći put još jače kucanje, izađemo, opet nikada. Ali u uglu našeg dvorišta vidim čoveka u crnom kako stoji sa uperenim kažiprstom u mene. Jezivo.
Pošto je bila jako duga priča koja traje i dan danas, skratit ću i ispričat ću još ovaj najstrašniji susret koji se desio pre 3 godine. Bio sam u kući, radio domaći i pošto sam bio sam, majka je bila kod prijateljice, uključio sam TV čisto da ubije jezivu tišinu koju osjetite kad ste sami. Svetlo je bilo upaljeno, bio je mrak, odjednom nestaje struja, uzimam mobilni da osvetlim, ali ne radi. Polako se snađem i nađem upaljač i sveću i pokušavam da ju upalim, ali kao da neko dune u plamen i ugasi. U daljini čujem jeziv smek i korake kako sve bliži meni. I kada je taj smek stigao ispred mene, bukvalno na pola metra, to nešto me zgrabilo za nogi i odvuklo u skroz drugi kraj sobe. Dolazi struja i stvari u sobi su bile razbacane na sve strane, potpuni haos. Nakon toga smo se ja i majka odselili drugde, ta kuća je ostala u mom kraju do dan danas kad odem tamo osetim prisustvo neke nečiste stile. Čak su i komšije govorile kako krajičkom oka vide upaljeno svetlo u mojoj sobi. Jer sam tu prizvao duha. Možda sam ih i prizvao i više, ko zna. Od toga dana intenzivno proučavam paranormalne aktivnosti iz ličnog iskustva, znam kako je drugima koji imaju isti problem, manji ili veći. Čak i pišem knjigu o tome, ako te bude zanimalo možeš mi se javiti. To što verski poglavari govore da prizivanje duhova nije moguće, ja tvrdim da je itekako nemoguće. Hvala ako pročitaš ovo ispredno, iskreno bih volao da pročitaš jer ima njih dosta sa ovakvim i sličnim slučajevima, ali ćute, neka se pronađu u ovome. Hvala ti puno, definitivno jako zanimljiva priča i slažem se sa tim da ne treba da se prizivaju duhovi jer mislim da ljudi koji prizivaju duhove retko imaju pozitivno iskustvo toga i realno čak i ako ne verujete u to nemojte da rizikujete. Pozdrav Eleonora, pratim tvoj kanal dosta dugo i obožavam tvoje videe kao i teme istih. Zanimaju me teorije, paranormalne stvari i ubistva. Imam jednu priču za koju iskreno ne znam je li paranormalna, ali meni je jako čudna. To je bilo ove godine u 2. mesecu. Moja prijateljica i ja smo sedele u mojoj sobi na krevetu naspram kojeg je stajao sto za šminkanje. I na njemu ogledalo sa svetljima. To ogledalo se pali tako što samo pritisne na označenom krugu na ogledalu i upale se sva svetla. Mi smo bile za tim stolom sedele kada smo prešle na krevet. Ja sam ugasila svetlo na ogledalu. Nakon par minuta slučajno sam pogledala u ogledalo i svetla su bila upaljena. Mislila sam da ih možda nisam i ugasila, te sam ustala i ugasila ih. Opet nakon par minuta svetla su se upalila. Ja sam bila 100% sigurna da sam ih ugasila i to je nešto čudno. Odlučili smo da gledamo ogledalo i čekamo da vidimo hoće li se upaliti. Bile smo udaljene oko 2 metra, tako da ga nijedna nije mogla upaliti. U trenutku kada smo se najviše zagledala, svetla se upalila. Ja sam ustala i ugasila ga, te odlučila nam vraćati pažnju, ali nakon par minuta opet se upalila. Iskreno ne znam je li paranormalno, ali je tu noć nisam mogla spavati, samo sam gledala u to ogledalo. Imam jednu priču koja se dogodila mojoj teti, pisat ću u prvom licu. Doselili smo se u kuću sa više soba koje su bile uređene, ali meni se zapala ona baš koja je bila odvojena od kući stara. Odlučila sam da je sredim, da to bude moja soba. Nakon mjesec dana sređivanja napokon, ili bolje nažalost, očekala sam svoju prvu noć u toj sobi. Zaspala sam normalno i sam se usred noći probudila i osjetila da me neko ili nešto guši. Nisam mogla da se pomaknem, pokušavala sam da pogledam šta je to što stoji na mojim grudima i tu sam ugledala nešto odvratno, strašno suzdrenje. Bilo je sve teže disati te sam odlučila da se pomolim. Počela sam prvi put, došla sam do pola i tada sam zaboravila molitvu ili kao da me nešto ne dozvoljava da se izmolim do kraja, pokušala sam par puta i napokon uspela. Nakon što sam izmolila do kraja, nestalo je. Ujutro sam sve ispričala, mama i te napustila tu sobu. Soba je ostala prazna i niko nju više nije ulazio. Zanimljivo. Ovo za ogledalo mi je bilo jako fascinantno. Pozdrav Eleonora, pogledala sam tvoj zadnji video u kojem si čitala paranormalne iskustva. Meni se u zadnjih nekoliko mjeseci dogodilo nekoliko stvari, pa sam odlučila ispričati svoju priču. Ja iskreno baš i nisam nikad verovala u ništa paranormalno i meni su svi videi iskustva činila lažna. Dok su mene u zadnje vreme nije dogodilo nešto neobjašnjivo. Meni su se prvo događale neke male stvari kao na primjer padne neka stvar u kući ili tako nešto i ja to nisam nikad shvatala ozbiljno. Kada se završila škola i počela letnji raspust, meni je počela nesanica. Spavala sam samo 4 sata i budila se u zoru 3, 4, 5, svaki 5 sati i svaki dan bila sam izmorena. I tako je došao 7. mjesec i ja sam se budila u zoru.
svakoga dana čujem isto, kao da neko trči jako brzo po podu. Uvek bi se digla da pogledam šta je to, ili kada bi uzela mobilne da probam da snimim, to bi nestalo. To se većinom čulo kraj vrata moje sobe. Ja sam se jednom probudila oko 4 ujutro i čujem kako neko jako trči po sredini sobe. I nisam baš obraćala pažnju i nakon toga 2 minuta počelo me je izluđivati. Počela sam da se tresem, činilo mi se kao da trči kružno po sredini. Ustala sam naglo iz kreveta, izletala sam što sam brže mogla u dnevnu sobu i plakala. Nisam znala šta da radim. Jako sam se tresla i uplašila. To mi se događalo i posle i nisam više reagovala i shvatala ozbiljno kako me izluđivalo. Kada se završilo leto, to je se polako smanjivalo. Inače, ja sam iz hrišćanske porodice koja veruje u Boga i koja se uvek moli, nikada mi se pre nije tako nešto desilo. Nakon što se leto završilo, škola je počela. Nakon toga, pre 1,5 dan, ja sam se spremala sam knjige za školu u sobi. Bila sam okrenuta prema ormariću i polako sam se okrenula kada sam završila, gledala nešto belo kako je proletelo od ormana prema vratima. Jako sam se uplašila i ukipila na sredini sobe. Nisam se mogla pomaknuti od šoka, nisam mogla spavati tu noć. Nisam jasno videla jer je to bilo prozirno, ali ipak malo belo, tako da ne znam šta je to. I nakon toga sam se neko povezala ta dva događaja. Možda su ta dva događaja ista, možda je to belo što sam videla zapravo celo vreme trčalo po sobi, ne znam. Iskreno, krv mi se ledi u žilama na samu pomisao da bi tako nešto moglo postojati i da mi se to desilo. Ne znam baš i nisam iskreno još svesna svega jer nikad nisam verovala u ništa paranormalno. To je za sada sve što mi se desilo, zadnji događaj nije bio davno, za sada ne znam šta da kažem, kako da odreagujem, ne budim se više u zoru i nemam nesanice, vidit ćemo šta će se sve dalje odvijati. Inače, tvoji videi su prezanimljivi i nadam se da će moje iskustvo odući tvoje pažnje da ga staviš u video, sam ga želela podeliti s nekim. Pozdrav! Pozdrav za tebe, hvala puno zato što me pratiš. Zdravo, Eleonora. Prvo bih htjela da te pohvalim, uživam u gledanju tvojih videa, imaš veoma interesantne teme i samo tako nastavi. Ukoliko nije problem, žela bih ostati anonimna. Moje iskustvo se desilo pre više od godinu dana. Bila sam na ekskurziji u Italiji. Trećeg dana smo trebali prespavati u hotelu koji je inače mesto gde su uglavnom stari ljudi ostajali da prenođe. Hotel je bio pristojnog izgleda kao i svaki prethodni. Moja drugarica si ja smo ušli u našu sobu i raspakovali se. Sve je bilo normalno do trenutka kada je ona krenula da se tušira. Kako ne bih ostala sama u sobi dok je ona u kupatilu, sišla sam u prizemlje kako bih se javila svojoj porodici jer je internet u našoj sobi bio slab. U prizemlju sam ugledala ženu koja je izgledala neuhranjeno. Bila je premršava sa dugom crnom kosom, bleda u licu. Zapala mi je za oko zbog svog izgleda, ali nisam previše obraćala pažnju na nju. Ugledala sam ostatak svog društva i sela sa njima na kauču blizu njenog. Ubrzo su svi pošli u svoje sobe, ja sam ostala da iskusam poruku svom bratu i planirala sam da ja odem da spavam jer sam bila preumorna. U tom trenutku ta žena mi je prišla i pisala odakle sam, govorila sam i ona se nasmešila. Upitala me koliko je godine da li želi da mi gleda u dlan. Kako nikada nisam verovala u te stvari, rekla sam sebi zašto da ne. Počela da mi priča kako ću večeras imati posetu, ali nije rekla od koga. Pričala mi razne stvari, bilo ih i previše i ne mogu se setiti tačno sada koje jer nisu toliko bitne. Ali rekla sam suštinu. Davno bila sam preplašena, ustala sam sa kauča i jedva sam pošla do sobe. Palila sam svetla gde god sam bila, ispričala sam to drugarici i dogovorila smo se da u tu noć spavamo sa upaljenim svetlom. I da je verovatno ta žena htjela samo da me uplaši. Zaspale smo obe oko 3-4 ujutru, ja sam se probudila i doživjela paralizu sna. Nisam mogla da se pomerim, samo mi je kroz glavu prolazila ona žena iz prizemlja. Tada sam videla crnu figuru kako mi prilazi i lebdi iznad mene. I kao da me pritiska po vratu. Uspela sam nekako da se trgnem i probudila sam drugaricu koja me smirivala veoma dugo. Pošla sam do kupatila i videla otiske prstiju na svom vratu. Ne tako previše vidljive, ali su ipak postojali. Veoma sam se uplašila, ali nikome nisam pričala o ovome. Čak ni svojoj drugarici jer mislim da mi ne bi poverovala. Opet sam se vratila u krevet i nekako zaspala. Jutro posle toga sve je bilo normalno, otisaka nije bilo, nikada nisam više imala paralizu sna, ali i dalje ne znam šta se te noći desilo i da li je ta žena imala nekakve veze sa tim. Nadam se da ćeš objaviti moju priču. Hvala unapred. Hvala tebi što si poslala ovu priču. Iskreno je jako zanimljivo i mislim da su svi ti hoteli na kojima mi idemo na ekskurzije ukleti. Iskreno. Ja sam u 4. godinu
osnovne škole, četvrtu godinu. U četvrtom razredu osnovne škole kada, ne, u trećem, kada idete kao na školu prirode, naš hotel je bio pored groblja, tako da škole definitivno ne gledaju te neke bitne stvari koje moraju da budu kod tih hotela. Prazna mi je baterija i žela bih samo da vam se zahvalim svima ono koji šaljite priče. Izvinite ako nisam pročitala vašu priču, ali iskreno stiže mnogo više mailova nego što sam ja ikada mislila da će da stiže. I stalno imam novih mailova i stalno imam novih priča i prosto ne mogu sve da ih pročitam. Ali nadam se da ste uživali u ovom videu i slobodno šaljite mail na paranormalneispovesti101@gmail.com. Šaljite vaše priče i možda i one dospe